Zdravo, dobrodošli nazad. Ja sam Tanja. Danas pričamo o tome kako da popiješ što više vode. Zdravo. Ako ne osjećaš žeđ neprestano kao ja, daću ti 18 saveta kako da popiješ što više vode, zato što znamo da voda je dobra za nas i generalno pijemo mnogo malo vode, tako da nadam se da će ti nešto od ovoga biti korisno. Moj prvi savjet jeste da čim se probudiš, popiješ cijelu čašu vode. To može da bude mlaka voda, može da bude voda sa malo limuna, sa malo limija, pričali smo o tome, ili najobičnija, znači bez ikakvih dodataka, voda sobne temperature, hladna voda, mlaka voda, apsolutno nije važno, samo te molim da je popiješ čim se probudiš. Kada ti to postane navika, to će upravo i biti to navika i ceo život ćeš to praktikovati, tako da molim te počni odmah. 66 dana kažu po novom da je potrebno za formiranje navika, ne 21 dan, tako da istraj 66 dana za redom, svako jutro popi čašu vode. Drugi savjet jeste koristi veće čaše. Ovo je toliko smiješno, ali toliko efikasno. Znači, jednostavno svoje čaše od 200 ml zameni sa čašama od 300 ml i automatski ćeš unositi više vode. Treći savjet. Svi pijemo neke suplemente ili lekove. Sljedeći put kad uzmeš svoju pilulicu, popij je sa cijelom čašom vode. Znači, nemoj par gutljaja vode, već ispij tu cijelu čašu vode koju sipaš. Ovdje i mala napomena za lekove, zavisno naravno od vrste leka, ali najbolje je lek uzimati sa vodom. Znači, ne jogurt, ne mlečni proizvodi, može doći do raznih interakcija, naročito sa tetraciklinima i mlečnim proizvodima, no dobro, to sada nije tema. Tema jeste sljedeći put koju god pilulu da uzmeš, uz nju popi i cijelu čašu vode. Četvrti savjet jeste, ako si kafopija, uz kafu ćeš uzeti još jednu čašu vode. To može da bude dok piješ kafu, može da bude posle kafe, ako si u kafiću može da bude da popiješ tu čašu vode pre nego što čekaš da ti konobar donese kafu. Tako da, da, kafa jeste diuretik. Neke istraživanja kažu da zapravo količina vode koju ti uneseš uz kafu pokriva taj gubitak koji će kafa kao diuretik da izvuče iz našeg tela, no svakako nije loša navika uz kafu i čaša vode. Peti savjet jeste, i ovo će ti biti najlakše sada da poštuješ na ovim vrućinama, uvek nosi flašicu vode sa sobom i ne ulazi u kuću dok nisi popio svoju flašicu vode. Šesti savjet jeste, vezano za prethodni, probaj različite proizvođače flaširane vode. Recimo, ja sam imala dugo vremena problem da se naviknem na Rosu i dalje mi nije baš prijatna, imam neke proizvođače koje više volim, neke koje manje, znači nađi koji tebi odgovara i drži se toga. Sedmi savjet jeste, ako treniraš, obavezno nosiš vodu sa sobom. U tom slučaju to bar neka bude 0,75 flašica ili ponesi pola litre pa je napuni dva puta. Osmi savjet jeste, ako ti je obična voda dosadna, učini je zanimljivijom. Dodaj malo kriški limuna, nekog drugog voća, malo iseckanog krastavaca za onu sasi vodu, dodaj malo nane, bilo kojih tih svežih začinskih biljčica i onako jednostavno napravi sebi ugođaj kada piješ vodu. Deveti savjet jeste počni da piješ čaj. Ozbiljno, počni da piješ biljne čajeve, oni su veoma dobri i za druge stvari, a pomoći će ti da uneseš vodu. Naravno, tu opet
imaj negde u vidu da zeleni, crni i slični čajevi takođe sadrže kofein isto kao i kafa. Stoga nemoj da preteruješ sa njima. Jedna do dve šolje dnevno je i više nego dovoljno. Da, zeleni čaj može pomoći topljenje masnih naslaga, ali nećeš se ti istopiti ako počneš da piješ litar tog čaja dnevno. Znači, zaista umerenost uvek i u svemu. 10. savet jeste počni da piješ limunadu. Rekli smo, sok možda nije baš najbolji izbor, limunada jeste. Limunada je savršena, gotovo za svakoga. Ti vidi koliko limuna tebi odgovara, ako ti ne prija stomaku, stavi manje limuna na više vode i samo napred sa limunadom. 11. savet, ako ti baš hoćeš da piješ sok i baš te briga šta ja ovde pričam, okej, uzmi sok, ali ga razvlaži sa malo vode i dodaj malo leda. Prijaće ti na ovim vrućinama, a unećeš više vode, a manje šećera iz tog soka. 12. savet, ovo je opet da učiniš sebi malo zanimljivijom celu situaciju. Koristi neke simpatične slamčice koje će ti onako izazivati pažnju i terati te da cečiš to, naročito dok nešto čituckaš, možda učiš. Znači, neka ti stoji na stolu, u slamčicu, malo gucneš i ideš dalje. 13. savet jeste dodaj začine u svoju hranu. Pod time mislim čili, đumbir, neku običnu papričicu, znači alevu, karanfilić, anis, kim, komorač, kari, ma šta god da voliš. Začinim, znaš već, kad jedeš začinjeno, žedan si, unećeš više vode. Eto, tako je lako. 14. savet jeste jedi svoju vodu. Šta to znači? Jedi sveže voće i povrće. 15. savet, jedi supe, pravi smutije, pravi potaže, čorbe povrćne, šta god na tu temu, fantastičan način da uneseš vodu. Čak jedno istraživanje je pokazalo da ljudi koji pojedu sa jedne strane potaž, a sa druge strane istu tu hranu od koje je potaž napravljen i popiju vodu nezavisno, znači unesu apsolutno istu količinu hrane, da ova grupa koja je pojela potaž da je mnogo duže imala osjećaj sitosti. Stoga, ako si na dijeti, eto, znaš šta ti je činiti. 16. savet, skini neku aplikaciju koja će te podsjećati da treba da piješ vodu. Ima raznoraznih. Ja sam imala neku i onda me nerviralo zato što stalno pišti, a ja inako pijem dovoljno vode, tako da sam je ja obrisala. Ali ako ti ne piješ vode, ona ti može biti zaista korisna. 17. savet jeste posle svakog odlaska u WC popij čašu vode. I 18. savet za kraj, zadaj sebi cilj da želiš da piješ više vode. Nemoj biti tako neodređen i reći ja želim da pijem više vode, nego kaži ja ću sutra, u stvari ne sutra, ja ću danas da popijem jednu čašu vode više nego što to inače činim. Znači, budeš određen, lakše ti je da pratiš to što si zacrtao i kada ispuniš svoj cilj, nagradi sebe zato što zaista to i zaslužuješ. Eto, stigli smo do kraja. Nadam se da će ti nešto od ovoga biti korisno. Piši mi dole koji su tvoji načini da piješ više vode. Koristit će meni, ali koristit će i svima drugima koji će čitati te komentare. Tako da, ajmo zajedno da počnemo da pijemo više vode. To je zaista nešto najlakše što možemo da učinimo za zdraviji život. I eto, ja sam Tanja. Pratimo se na društvenim mrežama. Ako ti se svidio video, lajkuj. Pretplati se na kanal ako želiš. I tu smo da se družimo. Gledamo se. Zdravo!